Evo da vas mogu doći prejedan. Ja. Šta je bilo? Svađa. Čekaj, Ljiljance. Ne objašnjava ni što se desilo kada je histerisala. Uđi pa kao u garderobu. Ma ne. Što nisi na žuči? Pa vidjela sam te, da. Koliko je sad sati? 23. Pa ću do 4 izgledati. Da, pa i ja ću. I došli da popušćemo hladno. Napred nemoj se puši. A. Divna, što si sama divna? Pa ovdje ti nije baš u dnevno. Ćao, divna. Jesmo. Kaži... Ti neka bažurka, jesmo je kao DJ. A ja ne volim našu muziku, ja više volim narodnjaci. Bić. Bili su prošli utorak. Pa to. Menjaju. Iznutra govori da je to sve na dve stolice. Ona? Na dve stolice u smislu njega i nje? Vi, ako si mi prijatelj, ne možeš da me nikako podržiš. Ne, možeš da me, možda budeš sa mnom. Šta ću vamo? Pa ne znam. Pa izvini. Ne razumem. Kod mene to nema, ili trte ili mrte. Naš visina. Ali okej, svako ima pravo. Jel te sluša Marko, divna? Sluša. E, dobro, to je važno. E, taj smo da uzmemo pivo da pijemo, a pokupili sve. Niste pili? Pili smo sok. Pa pio je Marko malo sa carem pivo, ali to dobro ti, neka si popila malo. Ja nisam uzela 2000, znaš ti, iz kazina. Sad ćemo ne uzmem, nema veze, možemo uzmem. Ma ne ide mi se tamo. To, Palčić! To, dušice mala, dragi ode da ubode. Znam da će se smeje. Oj, veselinka! Što činiš, što nisi na igranku? Vidi da ti kažem, ti stojiš na šanku i ne vidiš, ja stojim pored Ane. Nisam gledala, kakav bludina. A ti kako ti gledaš Anitu naslonjena na šank, a ona ispred tebe, a Zvezdan sedi na ćošku, a? Vidjela sam. Šta je radila? Napila sam je ovako i... Ona igra sa svakim muškom. Sa svakim. Ali igra ja ponedno. Nabija guzicom. Da. Odvratno, rodni, svi je hvataju. Znaš kako, kao sa lopticom kad igraju muškarci. Ping pong. Jedan, drugi, ovako. Meni je žao tog deteta, nešto s njom nije u redu, majke mi. Šta mi je žao, ja sam je žao, zašto više da mi bude žao? Ona to voli. Onda u redu. Ona to voli! Ona igra neka blama s tim. Ma ne, Zoka je pobeda. Ne, ovo mora da izađe na TikTok. Ma ne, dobro, evo šta. Meni je žao tog deteta, majke mi. To nije u redu, kaže mi. Gdje mi je žao, ona to voli. A onda u redu. Sam tako rekla, pa iskreno. Ali sam sve cigarom. Kaže mu, gdje ti je žao, ona to voli. Onda u redu. Joj, zvorice jebote. Uzmi nož za kao
To je bilo sada, znaš. Molim. Ona priča kako je imala kaput, ona priča na meni skida kaput. Ajde da igramo, rekao, ajde, ajde ponašaj se. Ako ne možete samo kako ti hoćeš. Ona je našla opravdanje u sekundi. Meni je žao tog deteta. S njom nešto nije u redu. Šta bre nije u redu, Zorica, ona to voli. Onda u redu. Ali u sekundi te sad. A, onda u redu. Pa to kad mi Veselinka objasni. Veselinka to objasni u dve rečenice. Oba te ubedi za sve. Šta da radim drugo? A popizdala si, videla sam užas, to. Užas, još ona meni prilazi, drpa me, hoće da igra sa mnom, ja neću s njom da igram. Vodi računa, mala, ti si žensko. Sram je, dobro je, bolu, sram je. Ja neću da igram s njom, ja igram sramota. S njom. Sramota me da igram, shvataš? Sramota. Uhvati me za ruku i vuče me i ja pokazujem njoj da ona mene kao povuče ja da mi kaže. Ja bi neću žurim. Neću da igram s njom, sramota me da me zamisli. Još ću da izađem najmoralnija. Ako Bog da. Kako sam, kad vidim sve ovo. E, od toga nema ništa. Nema, od toga nema ništa. Šta, ili ti to je etiketa, ili ta tako treba nazvati to? To je... Moda. Ne, kako se zove? Oni koji rade to. A, firma. Firma, etiketa, da. Jes, jes. Brand, brand. E, a sada odoh da nastavim da... U tome ti je dobro dupe i manje nego što je u farmerkama. Pa da, ja sad idem samo da sedim. A ti si sada obukla, to je nova kombinacija za žurku. Da, bila je haljina. A za after? Sram te, bilo i bradavec ti se je Veselinka naježila. Mogla si bar Veselinka Bruce Halter da obudim. Ali onda bi se majica još više podala. A majke mi, evo, ako me pitaš, obuci Bruce. Neukusno je. Baš je ružno. Jeste. Jeste, majke. Ja to sve vreme gledam, ali ako obučem, stavljam da mi se ne vidi Bruce, da mi se ne podigne još više. Ne, nego obuci Bruce. Obuci, molim. Čekaj, idem čas Bruce. I tako, i onako ćeš biti seksi. To je u redu. Nek sam te slučajno nasmejala. Nasmejala se, ne. Muški. Joj, i mene sam. I mene sam, da. Pa šta ću, daš ono, ne... Šta da kažeš? I meni žao, kako nije žao? Pa ne, bre, ti je imitirati. Jaj! Zorice, jebote. Da li, ali vidi, ja u tom momentu iskreno reagujem. A ti si mi rekao, koji to pa to rekla? Šta ali s njom nešto nije u redu kad zvijem. Evo bolje je. Jeste, kunem. Jel vidiš da je bolje? Kunem ti se. Ja ništa ne nosim iz brusa, ali ovo majicu mi je kratko. Ali ne da je bolje. Daj bre, ovako ti se vide ovaj brat da, baš neukusno. Naravno, to se slažem jer ja ništa ne mogu. Nego ova kratka majica i tesno mi je. Ali dobro, mislila sam da neću, da će da mi se vidi brus. Mici, da naučiš u životu. Obučeš se da se sve vidi, a ništa ne vidi. E, to je. Tako. I meni mama kaže. A ti dupena, izvolite, sisena, izvolite, to je neukus, to je fuj. To je prosto, jeftino. Meni to pa mislim, naučit ćeš, mlada si, ali ajde, evo da ti udelimo neke savete. A lepa si i šteta, znaš. Da, ali smatram da ja ni prošla, ni ovisno, nikad se nisam oblačila. Ne preteruješ ti, ne. Ne kažem ti ja to. Evo ove, gde si nastao? Ovo je baš... Da, to jeste, to ja ne volim. Nego kratko majice, ako možda će da mi se vidi brus. I da se vidi bolje brus nego da ispadne nešto drugo. Idem! Šta se dešavlje tamo? Joj, moko, begla sam. Ništa, nemaš fleku, aj vozi. Kaže, Vica bludi nemoral se dešao. Pa da. Mi ne želimo prisustovati tim događaju. Na moku, stvarno, ono mi je već... Sve mi je heavy, ali još taj utorak mi je tek. Ovo je strano. Aj, nisam zoku ušte žena ovoga da ti odmah kažem. Nije niko, znači,